pričaju o vežbanju kod kuće bez opreme. Ako se srećate, u prošlom videu, kada smo pričali o vežbama za leđa, pomenuo sam bicepse kao negde sledeću mišićnu grupu za koju obično ne znamo šta bismo konkretno mogli da radimo kada vežbamo kod kuće i oko sebe nemamo nikakvu opremu, pa čak ni zgib. Zato ću vam danas pokazati par vežbi koji će biti sasvim dovoljne da bicepse provedete kroz pakao. Ajmo na vežbe. Za sve ove vežbe, jedino što će vam biti potrebno je jedan peškir. Ja vam preporučujem da uzmete jedan malo duži peškir, jer će vam on negde omogućiti veći opseg pokreta i učiniti vežbu malo lakšom, a možda negde malo učinkovitijom. Prva varijacija ove vežbe, stajemo uza zid, znači prilipimo leđe uz zid, podižemo jednu nogu, ostanite na onoj nozi na kojoj vam je lakše da stojite i peškir prebacujemo ispod kolena. I krećemo, vučemo bicepsima nagore, vršimo otpor nogom na dole. Kada smo u ekscentričnom delu pokreta ili u delu pokreta kada opružemo ruke, vršimo potisak što jači nogom na dole, a znači otpor samim bicepsima. I ovu vežbu vam preporučujem da radite sve do otkaza i ovakav način vežbanja vam čak omogućava da taj otkaz dovedete do nekih novih granica, jer uvek možete da olakšate potisak samom nogom kako bi mogli da uradite još nekoliko ponavljanja. Sledeća varijacija ove vežbe je takozvani jednoručni krv. Znači, peškir postavljamo u jedan krug, hvatamo ga rukom, opet se oslanjamo na zid i prebacujemo stopalo kroz peškir. Opružamo ruku i povlačimo na gore. Kao da radimo jednoručni krv. Jednoručna varijanta će vam omogućiti bolju koncentraciju samo na jedan mišić. Takođe, jednoručna varijanta vam omogućava da promenite praktično položaj, to jest mesto gde je vežba najteža, što će negde, kada radite takve varijacije, omogućiti bolje napredovanje. U ovom položaju, kada je ruka opružena pored tela, najteži deo vežbe se nalazi u nekom srednjem delu, kada vam je lakat pod uglom od 90 stepeni. Ako hoćete to da promenite i da prebacite da najteži deo vežbe pređe u gornji deo pokreta, samo ćete pomeriti leđe unapred, a ostaniti oslonjeni na zid sa zadnjicom. To otprilike treba da izgleda ovako. Tada ruka negdje ide ispred nas i kada povlačite, znači najveći deo težine nalazi se u gornjem delu pokreta. Ova jednoručna varijanta nam takođe omogućava da bacimo akcenat na spoljni ili unutrašnji deo bicepsa. Ukoliko želimo da bacimo akcenat na unutrašnji deo bicepsa, samo ćemo suprotnom rukom preuzeti peškir i raditi takozvani unutrašnji curl. Princip je potpuno isti. Ako želimo da bacimo akcenat na spoljni deo bicepsa, peškir ćemo uhvatiti nathvatom i raditi takozvani hammer curl. To je to što se tiče
vežbi koje radimo uz zid. Sad prelazimo na pod. Nekima od vas će možda biti lakše da rade ove vežbe na podu, zato što ne morate da balansirate na jednoj nozi. Šta radimo? Znači, ležemo na leđa, uzimamo peškir, hvatamo peškir pothvatom i prebacujemo ga ispod stopala. U ovom slučaju duži peškir će vam biti mnogo bolji zato što će vam omogućiti taj veći opseg pokreta i, ajde da kažemo, učiniti vežbu lakšom. Ruke su na zemlji, spuštamo na dole i povlačimo, znači, bicepsima na gore. I u ovom slučaju važi isti princip kao i sa vežbama koje smo radili uza zid. Kada idemo na gore, vršimo otpor nogama. Kada idemo na dole, vršimo otpor bicepsom, a potiskujemo što više nogama. Vidjet ćete, ova vežba će super aktivirati biceps. Sljedeća varijanta vežbe, jer za sljedeću varijantu vežbe vam neće biti potreban ni peškir. Šta radimo? Ležemo na bok, ruka je uz telo, negde se u samoj vežbi oslanja samo laktom na pod, noge stavljamo jednu na drugu i odižemo ih od poda. Rukom se hvatamo negde u sredinu ili malo iznad, znači, mišića zadnje lože i krećemo da privlačimo, znači, noge prema trupu, gde bacamo akcenat na biceps. Za sljedeću varijaciju vežbi za biceps će vam isto samo trebati peškir, s tim što treba da nađete neko mesto gde možete da provučete taj peškir, praktično da ga zakačite, kao na primjer neka šipka od radijatora. Ali u suštini vam ovu vežbu pokazujem zato što možete da je radite na bilo kom okviru od vrata, nekih, znači, vrata u samoj kući. Kako? Tako što stanete, ne mogu sada da vam pokažem, zato što ako otvorimo ovo ulazna vrata, toliko je jako sunce na polju da ćete vidjeti ništa. Znači, praktično stanete pod okvir od vrata, u sama vrata, ovde vam je jedan deo okvira, znači, nogama zakoračujete u sam okvir i hvatate se za okvir od vrata. Što više nogama zakoračite unutar okvira, znači, to će više telo biti u kosom položaju i vežba će vam biti teža. Ali sad, kad vam pokazujem, ako imate, na primjer, šipku radijatora, super, zakačite peškir, uhvatite peškir pothvatom i što ste više koso, to će vežba biti teža. Postavljamo telo u ovaj položaj. Zašto? Zato što sa tim položajem dobijamo i još dodatni moment rotacije torza, koji će negde dodatno opteretiti sam biceps, a i možda malo uključiti i mišiće torza. Znači, vežbu radimo tako što prvo dovodimo telo u neki položaj koji je skoro paralelan sa zidom i onda se povlačimo bicepsom. Naravno, prelazite na drugu ruku i sve ove vežbe radite do otkaza. Zašto? Kao što sam vam rekao ranije, mnogo vam je lakše kad radite ovakve vežbe da otkaz čak produžite, jer samo je dovoljno, na primjer u slučaju ove vežbe, da se podignete malo
manje, znači da kosina u odnosu na zid bude malo manja, da vam vežba bude automatski lakšija, to jest lakšija, da vam vežba bude automatski lakša i da možete da uradite još nekoliko ponavljanja. I za kraj, radite vežbu koja predstavlja takozvani time under tension ili vreme provedemo pod tenzijom. To je još jedan od načina kako možete da opteretite sad mišić. Znači, ruke stavljate dlanove jedan na drugi i pritiskate što je jače moguće i koncentrišete se na to da veći deo kontrakcije, to jest veći deo opterećenja, ide u sam biceps. Ostanete koliko god možete. Kada više ne možete, bukvalno opustite 1, 2, 3, nastavljate dalje. I tako 3 do 4 puta. Ukoliko uspete da uradite sve ove vežbe koje sam vam pokazao, vidjet ćete da će vam bicepsi bukvalno goreti. I zaista, sa njima možete da napravite rezultate koje biste inače napravili u teretani. Drugari, toliko od mene za danas. Želim vam lep i uspešan dan, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!